Društvo za borbu protiv šećerne bolesti organizuje tradicionalnu akciju Dan zdravlja naše opštine na gradskom trgu u Raški. Imaćemo i veliki broj gostiju, ali i organizatora, a građani će moći da provere svoje zdravlje. Ove godine svi učestvuju, stvarno prepoznali su naš rad od lokalne samouprave, od Doma zdravlja, od garnizona vojske, Saveza društava Srbije, imamo pomoć od PIO fonda Srbije, od, ja ne znam, svi nam se javljaju i moram da se pohvalim da će ove godine organizacija da bude međunarodnog karaktera. Mi ove godine imamo najavu da će nam doći gosti iz Bugarske i to na najvišem nivou. Doći će doktorka koja je predsjednica Saveza društava Bugarske i doći će nam gosti iz Republike Srpske, dva endokrinologa. Tako da ćemo 28. na našem gradskom trgu instalirati jednu poljsku bolnicu gde ćemo imati, od, kažem, eto, jedno 4-5 endokrinologa, imat ćemo oftalmologe, imat ćemo laboratoriju, sve ono što je neophodno da jedan pacijent dobije u jako kratkom vremenskom razmaku. Znači, za 2 sata proći će kompletno sve što je potrebno da bi sagledao kakva je situacija sa njegovim zdravljem. Zbog gostiju iz inostranstva, neke od aktivnosti u akciji Dan zdravlja naše opštine počeće dan ranije, u petak. Već sam naglasio da imamo goste iz inostranstva. Mi ćemo se potruditi da budemo dobri domaćini, u petak ćemo ih, oni će doći u petak, pošto je drugo puta, da ih dočekamo ovde na najvišem nivou, bit će neko iz opštine, i nadam se da ćemo imati jedno predavanje za lekare i za sve one koji su zainteresovani da čuju nešto novo što se primenjuje u drugim državama u našem okruženju. U akciji Dan zdravlja naše opštine i ove godine aktivno će učestvovati i Dom zdravlja Raška. Mi kao i svake godine smo vrlo aktivni učesnici i vrlo rado se odazivamo na pozive Saveza dijabetičara da učestvujemo, kao i našeg lokalnog udruženja dijabetičara, da učestvujemo tim povodom i tog dana u obeležavanju i pružanju praktično usluga povodom Svetskog dana zdravlja. Pošto smo ga mi nazvali u stvari opštinski dan zdravlja, a inače je dan posvećen dijabetu. I kao što je već u najavi predsednik udruženja rekao, zaista će to biti ovaj put, ja mislim, na najviše mogućem nivou obeležen Svetski dan i Dan zdravlja opštine Raška, da ćemo imati veliki broj učesnika i zato i pozivam svoje građane da dođu i provere svoje zdravlje. Velika akcija Dan zdravlja naše opštine biće održana 28. aprila na gradskom trgu u Raški.